Planom jesenje setve planirano je sejanje oko 20.500 hektara pšenice. Zbog nepovoljnih vremenskih prilika u oktobru i početkom novembra do sada je posejano negde oko 75% planiranih površina, to jest između 16.500 i 17.000 hektara. Sudeći po sadašnjim vremenskim prilikama, agronomi smatraju da plan setve neće biti ispunjen. Nažalost, evo ovih dana vremenski uslovi ne pogoduju nastavku setve, zemljište je vlažno. Da li će se zasejati još neke površine, verovatno još neke površine da će biti zasejane, možda još 1000-1500 hektara, ali ne verujem da će plan biti realizovan u potpunosti. Po pitanju setve pšenice, poljoprivrednicima posao nisu otežavali samo vremenski uslovi, već i odnos prerađivača prema njima i cenom koju nude za pšenicu. Po rečima poljoprivrednika, takav odnos će imati negativan uticaj na ukupne površine pod pšenicom ove jeseni. Sigurno da nećemo imati te površine koje smo imali prethodne godine, to je negde možda na nivou 70 ili eventualno 75%. Ono što se planira posijati u narednom periodu je vrlo mala površina, beznačajna, neće promijeniti u globalu te površine koje će biti othranjene do iduće žetve. Agronomi zbog trenutnih temperatura očekuju da će period nicanja pšenice biti dug. Pored pšenice i mnogi drugi usevi će nići u decembru mesecu ukoliko ne dođe do nekog značajnijeg otopljenja. Savet agronoma poljoprivrednicima je da pripreme mineralna đubriva za prihranu pšenice krajem januara i početkom februara, u zavisnosti od vremenskih prilika.